Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft na serveru Skyblock. Danas ćemo igrati ja i Aleksa. Nastavljamo. Pozdrav ljudi. Ovo je druga epizoda. Evo ga kravica. Dobro. Ja i Aleksa smo odlučili da pravimo kućicu negdje ovdje. Aleksa, gdje tačno? Šta kažeš? Pa ne znam, odredi ti tražim nešto često. Ovdje. Šta kažeš? Ne. Ljudi, izvinite, ajde da ako mi je malo ružan skin, pošto taj skin nisam birao ja, server mi je dao skin. Da. Znači, skin ja uopšte nisam birao. Meni treba jabuka. Dobro, uzeti. Ja imam hrane. Gledaj što sam dodala. Aleksa, imaš vodu? Vodu... Uzmi da iskopam, da pomerimo izu. Stani, samo sekundu. Aleksa, uzmi vodu, posle da napravimo novi izvor i pošto da ga pomerimo. Ajde, ruši. Smeta zbog... Jo, gled drvo, tamo da isečem drvo. Zagradim. Ovo je bilo kraljevski. Mi smo kupili drva, da. Pošto nismo mogli da čekamo da poraste. Nismo mogli da čekamo da raste, vidite. Da kažem, Sjecu je mnogo pošten igrač na serveru. Prodao mi je nekoliko steka drva. Znači, mnogo je pošten. Dobro. Nikola, sad tu prilike, gdje ćemo da stavimo kuću? Će pravimo od hrastovine, od daska hrastovine. Evo ga još jedno drvo. Nemoj da sećaš ova drva, ajde dosta. Da. Od daska hrastovine će pravimo. Da. Odlično. Ja baš to imam najviše. I gdje ćemo ovdje, najte, treba kuća da bude. Ovdje je krava. Da, tu ćemo. Ovako ćemo, kuća će da bude negdje... Treba da napravimo i makaze posle. Koji bagovi. Dobro. Meni je mnogo sad za bagovi. I meni, znači, do... A Nikola, ne smo prati mene, beži... moram da je pomerim. Kako se beše zove? Šarka? Šarka. Pomeri se. Aha, gura kravu. Guraj. Šalim se. Ajmo. Dosta više. Nemoj da je gurnem u lavu, bre. Poslije će bude... Ne, pošto imamo samo jednom spawn ja i krave, tako... Da, ne kupuje mi se drugo. Evo, voli kako da, pošto su dosta skupa. Nikola, može voli? Da, si bolno, da. Ovo likove. Moram malo smanjimo... Nekad ne bude 2 sprata, bolje manje pol sprata. Nikola, ti imaš sekiru? Evo i tebi. Pa koliko ćemo po ovu visini? Ja sam uvijek hrantina sa sekiru. Ajde možda. Čaj da vidim. Mislim da je 3 najmanje. Ovako. Može. Pogledaj. Ne. Skini ovo. Da ne bude mnogo velika, pošto će pravimo 2, 4, 5. Može. U stvari ne, ni 5, nego 4. Eto. Niko, ne, daj mi još daske, meni je još malo ostalo daska. Evo. Još stek ja ne mogu, eto. Imam kamenje, 50, mogu posle da proširim ostrvo. Da, mi ćemo proširamo dosta ostrvo, pošto nam je ostrvo malo. I... Aleksa, dosta. U stvari još jedno. I tu će da bude prvi sprat kao. I unutar ćemo čestove da stavim. Šta ćemo s unutra? Pa samo čestove. I krevet. Evo ovako, ajmo da gradimo krov. Da, i šop ćemo da pravimo. Da, šop. To će biti jedno. Pravit ćemo isto i parkour, tako ćemo najlakše da damo pare. Nikola, napravio sam ovdje jednu grešku, mogu ti ispraviti. Evo. Znači, Nikola, vrata nismo napravili. Pa da. Ajde, ja ću napravim vrata. Ja mislim da je ovo verzija 1.8 i dobijaju sve 3 vrata, da. Tu i tu. Uglja nemamo. Kako uglja?
Drveni Pa ugao. Nikola napravio dasaka. Moramo drveni ugao. Ajde ti, Aleksa, iskopaj to drvo i napravi, a ja ću malo da produžim ostrvo. Šta da radim? Nisam čuo dobro. Napravi uglja. Drvenog ovog, iz pepec. Napravi pećnicu. Daj mi sekiru. Evo ti. Pošto znam da ti imaš pun inventar. Skoro. Vidi, nisam vidio da imam metalnu sekiru. Imam 2. Ogi. Ogi. Znači, Hoću ja kamena. Nikola, možda mi vrate daš malo kamen, ali cele ove kaldrme. Imam samo 5. Treba će mi još malo. Dobro, ajde, ja ću da nakopam. Evo ti. Ajde nakopaj mi. Što ja? Evo ti kramp. Hoći kramp. Daj mi. Komu udario to? Aha. Niko. Sam ti kažeš. Nikola udara sam sebe. Da. 8, ali mi 8 treba zašporit. Da. Ovako. Nikola, gdje će bude beskonačni izvor? Ovdje negdje. Gdje stavimo šporet? Ljudi, da, znači, ja planirao sam, ili u ovoj epizodi, planirali smo da napravimo nekoliko krampova, pošto krampova nemamo uopšte. Znači, imamo samo jedan dijamantski, ja ne smemo njega da istrošimo sve. Zato što će nam posle trebati, na primjer, ako slučajno nađemo obsidijana, ja sam ovdje dosta drva posadio, ali nema veze. Od viška glava ne boli. Da. Da vidimo da li je ovaj prevarant. Ajmo da vidimo da li je Ogi HD prevarant. Šta? Da, naručili smo od jednog lika kamen, pa treba da stigne. Nikola, nabavio sam, brate, šta treba da napravim? Baklje? Da ima. Baklje, stižu baklje. A koliko će nam baklje treba otprilike? Ajde, baci. Da vidimo da li je prevarant. Nije. Dimo. Nikola, koliko baklja? Evo, napravio sam 18 mare. Znači, da osvetlimo kuć. Ne znam, ovo nešto radim za bez veze. Ali ja sam kupio 3 sterka. Ogi HD je pošten, ljudi, da znate. Nikola, dođi da vidiš nešto u kući. Ove baklje ćemo naravno da rasturimo, ali samo Nikola da vidi. A možda i ostane ovako. Napisao sam isto posle posao. Ali se si normalno. Si normalno. Da, što sam znao. Hajde stavimo. Stavio sam dosta baklje. Pa buda. Čekaj da napravim ja. Ustavit ću negdje oko pola steka. Ovo da se... Ovdje. Nikola, može ovako sad? Može. I sad je odlično. Dođi da vidiš, Nikola. Stani. Samo 8 baklja sam istrošio. Nama će trebati još jedan chest. Dobro. Nikola, koliko si ti kamen kupio? 3 steka. Koliko imaš ploča? 64, 64, 64, 64, 64 i 27. Daj mi 2 steka. Da se ne mučiš. Da ti pomogu. Baci. Lik mi nudi 9 stekova. Evo ti. Šta? Koliko? 9 stekova za koliko? Za koliko 9 stekova? Čekaj. Ja liko para 9 stekova. Sad ću ga pitam za 1000.
voleo bio za 1000 i. A najviše mrzim ovo drvo kad izraste ovako, znači mrzim je da ga sečem, stvarno. Moramo napraviti negdje posebno mesto za, pošto imamo dosta zemlje. Da, imamo puno vrste. Mi smo imali... Ne znam da li da pravimo... Ali sad, daj mi kramp. Šta radiš to? Nije kod mene. Nikola, posle da završimo misiju sa tim stekovima. Ma šanse. Pa šta se dobije beše? Sad ću ti kažem tačno šta se dobija. Dobija se... Pa ništa se ne dobija skoro. Dobiju se gluposti. Pročitaj. Ne mogu sad. Znači gluposti se dobiju. Idem da kupim 9 steka. Koliko košta? 1700. A, bože. I meni ostavi jedan stek da reši misiju. Može? Može. Evo. Aleksa, imaš krampa? Pa Nikola učestvuje. Ovo su baklje. Kad smo imali ja i Nikola onaj veliki is, mi smo svaki dan radili ovo, znači proširavali ostrvo. Mi smo kupovali kamen, znači mrzlo nas da kopamo. Da, i sada nas mrzi. I sad nas mrzi da kopamo. Da. Prosto znate kako to smarate se da kopate. Ja sam jednom bio prodao preko 20 stekova i onda pošle 20 stekova odjednom i još 10 steka. Znači 30 ukupno i zamrzlo me bilo više da kopam. A lik mi plaćao po 100 dinar, kako se kaže već. Ali se 11 minuta traje 12 minuta epizoda, sad ću da je prekinem, samo da kupim kamen. Da, i ja ću da završim misiju, ću vam kažem šta sam sve dobio. U sljedećoj epizodi, i sljedeća epizoda će biti sada. Sada ćemo snimati. Da, odmah posle ove. Samo da završimo. Ljudi, vidite koliki nam je is, znači mnogo veliki. Nije baš veliki, može i veći da bude, samo vidimo. Samo da proverim level. Level isa nam je 16. Dobro nam je loš. Ajde se, upravo dobijamo 8 stekova. Bravo, Nikola. Nikola, daj ćeš mi jedan stek momentar. Znači, pogledaj ova drveća kako rastu. Kod onda da ih seče ovo, znači stvarno. Ljudi, sada vidimo se u sljedećoj epizodi koju ćemo snimati za neki minut. Tako da, ćao.